I evo nas ponovo u novu epizodu, nakon malog, glupog Frapsa, ne Frapsa nego Bandicama, i prvo smo ubili nekog. Ovo nam je druga epizoda, pošto je došlo ni 10 minuta. Tako da izvinjavam se, pa uživajte. Ajmo, mogu ga ubiti, ali ga ne mogu naciljaniti. Pucaj, bam, možeš ga pogoditi. I još što ti malo fali. Ha, malo gluposti. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fire, vup i kill. Nije! To, zapalili smo ga. Imaju automatsko protivpožarno. Automatski protivpožarni aparat. Samo da nađem nekog. Ostaje samo artiljerac. Artiljerac, evo ti jedan za sreću da znaš gdje smo. Ne. Okej, dobra igra. Good game, guys. Lord bože, šalim se. Ubili smo bar jednog. Ja sam srećan, vi ste srećni, valjda. Nadam se da će biti bar jedno 3-4 subscribe-ova. Sad još treba mama da mi uđe unutra. Jel? Snimaš. Šta bi mogli da uzmemo? Veću pucu, 410, 350, 350. Na ovaj bi mogao svaki put. Ali štedi se pare. Idemo još jednu borbu. Nadam se da će biti dobro nešto. Super, ekstra. Sljedeće idemo sa teškim tenkovima, da ne kažete da je borba uvijek sa artiljerijom. I igrat ćemo malo sa teškim tenkovima. Pa u komentare mi upišite koje sve tenkove da istražim. Šta je ovo labati? Zatvori. Ne! Ugasi mi tenkove! Da li ste vi vidjeli ovo? Ugasi mi tenkove. Izvinjavam se zbog ovog. Ovo je bilo neočekivano. Tako. Ovo ću pauzirati malo. Izvinite ljudi, ove su bile male greške. Nažalost, nisam vidio da se ne snima. Ništa niste propustili, nikog nisam ubio. Tako da nemojte se brinuti. Shit. Tako da ništa nije strašno. Ništa propustili niste. Ti misliš da te ja ne pucam? Grno si pogrešio, sinak. Ajde, tebe nema guzenice. Ajde. Ovo je bilo blizu. Mrzim ovo kad se desi. Pišaj to. Pogode nas. Odakle? Nemoj reći. Opet bez veze. Čekajte minut. I evo nas ponovo u moju rundu. Idemo nažalost sa lovcima, a ne sa ovako
jako teškim tenkovima. I upravo smo na pola videa. I da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Da li ćemo proći ili ćemo izći. Pasti ovi. I startujemo za 7 sekundi, 4, 3, 1 i krećemo. Malo ću pauzirati. I evo nas ponovo nakon kratke pauze. Imao sam ne, povratak. Malo sam se zeznuo, ok, opciju, ej! Nemoj mi kočiti. Bude mi nastavio kočiti, morat ću da abortiram snimanje. Jer me nervira. Dobro, nadam se. Nadam se da me čujete. Ako me ne čujete u komentarima, napišite da li treba da pojačam mikrofon, a to ću možda i ja sam vidjeti. Jer kako da pustim video na YouTube kad ne radi. Ajde idemo ovamo, bez zanimljivosti. Kramler. Gen carriage. Ziel erfasst! Tako te volim. I ja leba, Ziel verloren! Ode nemoj se drati. Si me promašio, druže. A daj, kako koči. Nemački jezik. Ovo ne znam zašto uploadujem tako brzo, ali nemojte me pucati. Pobegao sam. Oho, za 3 minuta prekidamo. Za 2 zapravo. Das war's für uns. Raus hier! Ovo će nam biti kraj epizode. Hvala vam što ste pogledali. Molim vas delite sa drugovima, sa prijateljima. I pa pa!